Pa dobar dan. Ti si Znate se kad si prvi radi to javio. to važno, brate. Čekaj, uključim klauna da ne pričam 2 puta. Šta? Čekaj. Ajde. Da uključim i njega da ne pričam 2 puta, buras. Ajde. Da, pa gde si već, breć? Bre, ove, upadoh. Dobar ti taj, brate, tet iskreno, brate. To si sinoć radio. Si sinoć to radio, brate. Da, brate, sveže je još. Ne smem da pipam. Ide gas. Ajde, vede ovaj, brate, sikjevac. Ne znam što je, šta mu je, brate, šta mu pada. Jevate, koliko neozbiljan. Čekaj, nešto mi, brate, ovo osvetljenje ovde nije baš nešto. Čekaj. Fascinantno. Šta? Koliko neozbiljan lik ovaj klaun, brate, neverovatno. Počeo da glumi. A šta je bilo s njim, brate? A? Što nije ušao? Evo ga, dečkić. Pa gde si, bre? Ide gas, matori! A, reci, buraz. Sinoć sam bio, brate, sinoć smo se našli, Puci nam je došao, brate, javio mi se, došao u goste, brate, došao čovjek iz Prijedora da šara, brate, ovog kolegu Milana Nedeljkovića, brate, ovdje iz Novog Sada. I javili mi se da se vidimo, ja kao svratio do njih, oni se šaraju tu međusobno, bio tu, brate, i ovaj Ferenc, što je radio sa Borkom, brate, Mjolnirom. Dobro. Isto iz Novog Sada momak, oni se šarili, crtali neke ninja kornjače. I ja i ovaj Milan Nedeljković, brate, sedimo, pričamo, razumeš, zezamo se i on kao, ajde ti vrajem neku tetovažu, rekao, ajde, šta ćemo? Ide gas. Ajde, buraz, nek ide gas, razumeš? Juče sam gledao Južni vetar, razumeš, i baš sam bio u gasu na maksu. U elementu, brate. Totalno te razumem, brate. Ja isto imam tu tetovažu, ide gas, ali mi je na guzici. Na jednom guzu ide, a na drugom gas. Bitno je da ide, brate, bitno je da ide. Primetio sam da pričaš, brate, o svojoj guzici, to mi je zanimljivo, brate. Jako je volim, brate. To mi je možda omiljeni deo tela, brate. Poštujem, brate. Koristim je svaki dan, cenim je, perem je, brijem je, kako god, hoće. Sve, brate, ceo, kako kažu Ceo tretman, brate. Kako kažu žene, ceo nije aranžman, nego... Tretman, brate. Full tretman. Tretman, brate. Šta misliš otkud ja to znam? A kako vam to znaš? Da. Dobroveče, gospodo, dobrodošli u još jednu našu emisiju koja se zove The Teted Show. Moja dva verna sagovornika i kolega voditelja. Mi smo voditelji, je li tako? Domaćini. Može i domaćini. Gospodin Minja Noks koji se za divno čudo prvi pojavio u našoj... Prvi put. Molim jedan standing ovation za ovo, brate. To. Hvala. Gospodin sa moje donje desne strane, gospodin iz Subotice Marko Stanković, The Clown, Jedan je clown. Jedan. Šta će kažete novo, šta se dešava, brate, po različitim krajevima Srbije? Slušaj ovo, brate. Krenim ti ja sinoć kući, brate. Iz studija. I naletim na neku lampu, brate, znaš. I vidim nešto lampa, brate, flekava. Krenim ja nju da obrišem sve to i izleti zlatna ribica, brate. I ja kao, buraz, otkud tebe jebate u lampi, zar ne bi trebao biti u Jezercu? I zlatna ribica mi kaže, kao, brate, ko vama priča sve to, brate, obrnuto je, džini živi u jezeru, mi smo u lampi, jebimo. I kao, dobro, ajde, slušaj, ajde, znaš, moram da idem, kako zove, hoću da spavam, da se rešim, šta hoću da ti ispunim želju i dalje. I ja kao, brate, znaš šta, spava mi se, ali ne smem, propustit ću show, propustit ću sve, znači moram da ostanem budan. I kaže, imaš sreće, brate, sad je pun mesec i mislim da je najpametnije da mi tebe napravimo bukodlaka, brate, znaš. Sad, on uradi tu, znaš, da budem budan celu noć i on, brate, uradi ovo, ali fazom što je malo retardirana ribica i stvori me u telo vuka, ali samo mi je glava ljudska. Znači, telo je od vuka i samo glava ljudska. Iako, pa, brate, ovo nije vukodlak. Ovo je bukvalno
telo Vuka i glava ljudska. I kao, slušaj, ja sam lečeni narkoman, malo sam retardiran, ono, spržen mi mozak, ne znam šta da radim, znaš, ajde moram da idem, palim ja. Kako je otišao u lampu, odmah sam krenuo da ližem svoje jaja, brate. I, znači, mnogo dobro. Drugo si bio na Esidu kad si to zamišljao. Nisam mišljao, brate. I u suštini, kako zove, celu noć sam bio neki dijabetičare po ulicama Subotice, ništa nisam mogao da stignem da uradim. I evo sad se znovim, pošto sam jedno došao sebi, i on sam došao kući jako kasno i žena pita kao, pa dobro bre, desi ti? I kao, nećeš mi verovati, zlatna ribica iz lampe, lečeni narkoman me pretvorio u vukodlaka, ali ne u vukodlaka, nego u telo Vuka i glavu ljudsku, znaš. I eto, zato sam kasnije, brate. Ja mislim, i znaš šta je? Impresivno, isto. Ja mislim da ovi ljudi što gledaju, pitaju se čime li se ovaj lig udra. Definitivno, brate, to čvrsto je. U fazonu daj šeruj malo, jebi ga, sharing is caring, brate. Znaš šta konzumiram? Inspiraciju, brate. Inspiraciju? Šta je inspiracija? Hoćeš da kažeš da će reč inspiracija imati veze sa današnjom emisijom ili šta, brate? Pa, ajde prvo da čujemo Minin dan kakav je bio, pa ćemo da vidimo da ćemo ići time ili... Ali da, moj dan je kao i svaki drugi moj dan, brate, borba sa alergijom, braćo. Znači, ovo je zakaz klasičan, brate, znači, celo telo u flekama, nekim crvenim injekcije svaki dan, znači, brate, aj Bož pomozi, brate, da preživim. Ti znaš da moraš da mi ozdraviš, brate, do konvencije, brate, imamo... Znam, brate, znam, ja, pa ne, znaš šta je fora, mislim da će već za 4-5 dana da prođe, bit će sve u redu. Aj Bož, ne stekeri se. Znaš da mi trebaš... Biće. Znam, brate, ne, idem, ja svaku ću da idem, brate, samo 4 dana će valjda da prođe. Zabole me da li ćeš da ideš, trebaš mi da te šaraš. Znam, brate, znam, ne, šaraš me 100%, brate. Ali mi sad prvo treba da se molimo da uopšte bude konvencije, zbog ove jebene korone i sve to. I onda posle toga ćemo svi grupno da se molimo da Minja zvani Fleki ozdravi i da se družimo, da se radi. Čekaj, vidio sam da si napisao, brate, da nešto neće da bude konvencija, šta je to? Saznat ćemo to 15. Ta će da objave da li će biti konvencija ili ne. Jebote. Tako da sada bukvalno svi čekamo. Ima da crknem. Pa i da se odloži malo, taman meni alergije da prođe, nije brkica. Ako otkažu od nervoza će krenuti meni Flek. Vidi, toliko sam u gasu, brate, mislim, vidi se, razumeš, toliko sam u gasu, brate, za tu konvenciju, da ne mogu da vam opišem, buraz, znači, poslednje što smo nešto videli što se tiče druženja, brate, nekog tatu druženja, osim ovih privatnih, razumeš, ovako kad se vidiš s kolegama, znači, neka tatu konvencija, poslednji put sam bio, buraz, pa pre tačno 2 godine, buraz, isto Rijeka, kad sam zaprosio svoju gospođu Oblatu. Znači 2 godine, 2019. novembar, da. 2 godine. Od odakle je počela korona i to. 2 godine, buraz, 2 godine. Ja sam išao, brate, 3-4 puta godišnje na konvencije, baš mi fali konvencija, brate. Jedva sam čekao, brate, ovo i sad ako me budu ugasili, znači, lakše bi mi bilo da nije bilo ni najave da će biti konvencije, jer ono... Da. Nema i jedno, to je što je, razumeš? A ovo, spremam se, razumeš, spremali smo dizajn, imamo sve spremno što se tiče Minjine grudi, brate, imamo... Brate, radili smo novi logo, slao sam, brate, tu neke upite za majice, za neke reklamne pizdarije, razumeš? Baš smo u gasu, brate, za konvenciju, maks, brate, kao da prvi put idem, brate, i ako je ne budu održali, ne znam, baš ću da... Brate, kakav dizajn imamo, brate, nemamo konkurenciju uopšte. Nije da priča nešto, brate. Taj dizajn, da ne smemo da pričamo šta su kolege pripremili, šta će da rade na Flekiju, ali video sam i ono će da bude bolesno. Ne best of show, nego best of svake konvencije, brate. Best of konvencija, brate. Da. Definitivno imamo baš hit sliku, brate. Baš sam ne znam s kim sam pričao juče, prekjuče.
znači, tu ideju, razumeš, da je uradio neko, pa i dosta lošije kad bi je uradio, znači rad kao tehnički loš, a da je ideja takva, realno pričalo bi se o tom radu, brate, tako da, ono, baš sam uzbuđen. Nema tu greške, Borazar, uopšte. Nema greške. Nego, pošto smo se rasprdali ovako bez neke specijalne tematike, ajde da vidimo šta će nam biti današnja tematika, brate. Gospodine... Ajde. Pa, dobro smo krenuli sa ovom inspiracijom, posebno sad kad ste krenuli da pričate kao o tom dizajnu, sad bedak što ne možemo pokazati, ali tipa kao, šta te inspirisao da dođeš do te ideje, da odradiš tako nešto, tako neku boleštinu. Uopšte, odakle tebi inspiracija, odakle crpiš tu motivaciju i šta je tvoje gorivo koje te radi, drži, inspiriše, znaš. Čekaj, to je danas, znači, inspiracija. Tako je, inspiracija i posle mislim da možemo sa kolegama i klijentom da pričamo i o predrasudima. Imamo idealnog sagovornika za tu temu, za taj drugi deo, brate, tematike predrasude. A što se tiče inspiracije, mislim da možemo da počnemo lagano mi sa tim, brate, da uvedemo lagano emisiju. Je li ima neko specijalnu želju da počne? Ajmo eci peci. Ajde. Ne pa. Peci. I ja nagužem na kraju, brate. Ja ću da počnem, ja nemam problem. Ajde. Znači, pitanje je šta nas inspiriše, šta nas motiviše? Brate, vidi ovako. Znači, svako od nas, brate, ima neke svoje osobine, brate, jel tako? Neke su rođene, neke steknemo kroz život, razumeš ovo, ono, šta ja znam. Ja sam, buraz, nekako od malena imam, brate, to nešto, neki, sad ovo možda zvuči glupo, ali pobednički mentalitet, taj neki takmičarski mentalitet. Uvek sam bio za ono što me interesuje u životu, uvek sam se borio, buraz, da budem u tome dobar i da budem sve bolji, jer dok god me to nešto drži, znači to neko interesovanje, šta god to bilo, nek bude i igrica najnebitnija stvar u svetu, ako sam se za tu igricu, znači radit ću na tome, usavršit ću je, buraz, da budem najbolji u toj igrici. Ja nisam neki gamer, igram, brate, FIFA-u, brate, kad mi dođe, brate, neko od ortaka, razumeš, pa ono, pikamo, ne igram sam sa sobom, nije mi to, brate, ili protiv kompa, to mi nije interesantno, ali kad neko dođe, brate, obavezno moramo malo da se čačnemo, razumeš, u toj FIFA-i, to mi je jedina igrica koju igram. I buraz, tu se baš tipujem, ono, da budem baš dobar i kad god igram s nekim, ako se desilo da me pobedio, nek sam ga pobedio 100 utakmica za redom, brate, ako sam jednu kiksno, buraz, ja sam skenjan. Znaš, ono, ako zbriše posle te utakmice, ono, uglavnom su likovi u fazonu kao, pobedio sam da idem kući sad, kao, znaš, buraz, nije mi dobro, znači, ono, vata me... Ja sedim u ćošku, tresem se, Samim tim, buraz, znači, imam, znači, urođenu tu neku osobinu da niko od nas ne voli da gubi, ali kod mene je to, čini mi se, izraženo onako baš jako, razumeš, ako nešto radim, ako me to nešto interesuje, gledam da budem, brate, baš, ono, sve bolji. Ne možeš da budeš najbolji, nikad ni u čemu nisi najbolji, ali težiš ka tome da budeš sve bolji i bolji i da se, znači, da bi znao koliko si dobar, moraš da se takmičiš i da ideš koracima onih koji su bolji od tebe, je li tako? Da. Ako igram FIFA-u, neću biti bolji ako igram sve vreme sa lošima od sebe, nego nađem nekog, buraz, ako je bolji od mene, pa uz njega, razumeš, ono, gledaš da budeš što bolji. Isto tako tetoviranje. Kad sam krenuo, brate, da se bavim tetoviranjem, postojali su ljudi, buraz, koji su, naravno, u to vreme tetovirali, ali, naravno, ja sam počeo, brate, pre 10 godina da radim. Pre 10 godina, buraz, nije tatu tehnologija bila ovoliko napredna kao danas, nije bilo toliko dobrih tatu artista, ali naravno da je bilo dobrih, brate, artista u to doba, oni su bili najbolji. U našem, brate, na našem području, znači na tom nekom SFRJ, brate, planu,
Tu su bili, brate, momci koji tipa Johnny Podgorica, moram neizostavan, brate, član svake moje priče o tetoviranju. Ja imam respekt prema tom čoveku. Johnny. Zoran Gavrić, isto, brate, fascinantan lik kome se i dalje divim. Ono, univerzalni momci koji mogu da odgovore, brate, bilo kom stilu, brate, da li je to realizam black and grey, da li je to, brate, full color, da li je to neo-traditional buraz, bukvalno momci odgovaraju, 100%, brate, daju za sve što rade i veliki respekt za njih. Tu su bili, brate, još Pedi, veliki pozdrav za Pedija i Pedi. Pedi, bio je tu Cigla koji, pa ja mislim, brate, ovako ovim nekim novo formiranim tatuartistima nije ni toliko poznat jer je više onako, brate, postao u tom nekom drugom planu. Ja i ne znam da li on ima Instagram uopšte, znam da na Facebooku, brate. Ima i jebe Keve, ono, baš je aktivan. On je isto legenda, brate, tetoviranja, to su momci, brate, koje sam pratio i kojima sam se divio u tim nekim početcima, ko je tu bio još, naravno, Milan Četnik, naravno, ne znam, bilo je sigurno još, brate, likova koji su kidali u to vreme i buraz, znaš, ono, koliko god da si dobar, ajde sad ne pričamo o samom početku, ali evo ti prođe godina, prođe 2, prođe 3, prođe 4, ti napreduješ, ali uvek postoji neko bolji od tebe, buraz, znaš, uvek postoji neko bolji od tebe i da nije tih boljih od tebe, ni ti ne bi, brate, napredovao jer bi mislio, ovo sam, čini mi se, pomenuo i u prošloj epizodi, ali stojim iza toga, brate. Znači, moja inspiracija, znači zaključak svega ovoga što pričam, znači moja inspiracija je to što postoje ljudi koji i dalje postoje ljudi kojima se divim, brate, u ovom svetu, znači momci koji drže, brate, ovu igru na baš visokom, brate, nivou i sve dok oni postoje, sve dok postoji taj neki vrhunski nivo, znam da ono što ja radim nije dovoljno da mogu da se merim sa tim nekim likovima, razumeš? Koliko god ja radio, koliko god napredovao u posljednjih par godina, i dalje postoji prostor za napredak i postojaće sve dok postoje, brate, likovi koji rade bolje od mene, brate. A naravno ima ih, u svetu ih ima, hvala Bogu, masa, treba pratiti, brate, znači savjet za mlade artiste, nemojte one fazone kao, ma šta bre, kao, ma da, ja sam bolji od njega, buraz. Ego, smanji ego. Smanji ego, moj savjet ti je, znači, malo obuzdaj strasti, razumeš, spusti se malo na zemlju, legendama tetoviranja, daj šansu, znači, ne da nemaš ti šta njima da daješ šansu, u stvari, buraz, nego ako želiš da napreduješ, buraz, prihvati da je neko bolji od tebe, znaš. Da, ego limitira kreativnost. Uvek postoji, nebitno da li je tetoviranje, da li je buraz fight, da li je buraz šta god na svetu, brate, pišanje u dalji, znaš. Uvek postoji neki Kinez, brate. Uvek postoji neko ko je bolji od tebe šta god, čime god se bavio, brate, na svetu, osim ako si Michael Jordan, naravno. I tako da sve dok je boljih od tebe, sve dok je boljih od mene, ja ću imati inspiraciju, brate, da teram dalje, da budem još bolji, da mi dizajnovi budu još bolji, da mi tehnika rada bude još bolja. Evo, sinoć sam bio, brate, kod ovih kolega, pomenuo sam ih na početku, savjetovali su me, pričali su mi neke stvari, buraz, bavim se tetoviranjem 10 godina i mislio sam da nešto znam. Kad ono... Sedao sam, mnogo je retka situacija gde ja sedim, brate, sa 3 čoveka u istoj prostoriji gde sam ja najmlađi, znaš što mi je ono... Mnogo retka situacija, sedao sam sa čovekom koji je 80, 81 i 83. Ja sam 87, osjećao sam se ko klinac, pogotovo kad su počeli da pričaju iz svojih iskustava, brate, pa da pričaju o iglama, o bojama, o ovome. Buraz, znaš da sam bio ono bukvalno kao, jebote, tatu klijenca, znaš. A vidio sam na fotke koje si postavio sa njima, imao si nekako zbunjenu facu kao. Tako što ovako, jebote, šta je? Malo me sramota neznanja, znaš ono kao. Da. Tako da, buraz, od svakog možeš naučiti nešto.
sve što čuješ novo, što ti može pomoći, brate, u daljem radu, čime god se bavio, ti treba biti inspiracija i motivacija. Pa, mislim, potrebe da davim dalje od toga. Ne, pa, na primjer, kao, spomenuo sam Jordana. Na primjer, njega je inspirisao izazov i takmičarski duh. Znači, on nije samo došao i jebo keve, nego je došao i umetnički je vodio ljubav sa tvojom majkom. Znaš, on kao, taj takmičarski duh te onako inspiriše da budeš bolji, da znaš da... Ali da, ne mora da bude ono... Ne mora da bude... sa tvojom majkom. Ne mora da bude... Voliš tako metaforu da baciš buraz, pa koliko god da nema života. Da, kako zove, baš mi danas krenulo, brata. Da, ne mora to da bude prolećni dan ili devojka u kojoj si zaljubljen, znaš, da te inspiriše. Može biti i ovo kao izazov, takmičenje, znaš. Napraviš skicu kao, ne, zato što, kako se zove, Johnny Ćurajti ima bolju skicu, ja ću da napravim bolju skicu, brate, znaš, i onda to ti inspiriše da nastaviš dalje. Pa da. Hvala ti na tvoje priče, kolega. Stvarno, otvorio si mi oči na neke stvari. A šta nam Minja, zvani Mr. F? Dobro, celo gledam moje plekice po rukama, brate. Strašno. I razmišljam koliko sam ga najebao, brate. Šta sam te da kažem? Pa ja s druge strane, brate, naprimjer, mene nikad nije vodio taj neki takmičarski duh. Zato što, mislim, ne kažem da je to pogrešno, samo sam drugačiji. Jer uvek sam gledao, brate, recimo, ne znam, to što kažeš oko inspiracije, nekako ujutru kad se probudim, uvek gledam šta ću novo da nacrtam. Kao što sam ti bio jutros rekao, uvek u 9 ujutro ustajem, brate, kuvam kafu i crtam nešto. Kako laže, brate. Bitno mi je da sam... Koliko ustaješ u 9 ujutro? Ko ustaje u 9? Jutros. Ja. Na žovčinu jedna. Jutros pa sam ti poslovski, jutros u 9, brate. Ovakvog čoveka iznad tebe si našao da se jebavaš, a? Ne, ozbiljno. Ali poslao sam skit, dobro kad radim ne ustanem u 9, ali druga je priča kad radim, brate, nešto. Ali pokušavam, dobro me, brate. Izvini sam se da prekinu, izvini. Dobro me, brate. Šalim se, nije, ali pokušavam da, mislim, dobro, kad mogu rano da ustanem, kad se ne napijem veče pre toga, ajde, neće da sitničarimo sad ovde u emisiji, brate. Znači, nismo došli ovde da je gledamo, brate, sitnice. Šalim se. Ne, znaš, sad sam zaboravio šta sam teo da kažem, jebi ga, brate. Tema je inspiracija, brate. Znaš, pa, ne znam, ne, samo pokušavam, brate, da budem konstantan, da stalno crtam nešto, da isprobavam nove stvari. Nekom je to mnogo bitno, recimo, ako recimo imam, pošto kao i svaki umetnik, znate, sami imate nekad kreativnu blokadu nekada, znaš, nekad stvarno ti ne ide, brate, nekad ti se uopšte ne crta, ništa ti se ne radi, ali pokušavam da to nekako nadoknadim time što, recimo, pokušam karaktera da crtam lika nekog i onda, brate, recimo, neće me, nije mi dan za to, uzem crtam slova, pišem kaligrafiju, znaš, uvek pokušavam nešto novo da radim, nešto drugo, da se pronalazim u drugim stilovima, jer ne znam, nemam taj takmičarski duh, ali hoću sebe nekako, sebe više da, brate, da prevaziđem. Recimo, kako sam juče bio dobar u lupam, brate, kaligrafiji, hoću danas, recimo, da budem dobar u crtanju karaktera, ili kapiraš tako nečemu, brate. I to mi je, mislim, mene to nekako gura, hoću da znam sve da nacrtam, hoću da probam svaki stil, da li to Japanci, da li to, brate, New School, da li kaligrafija, da li slova za grafite i to. I neko uvek mi je to nekako bilo kao mnogo bitnije, ali šta znam, inspiraciju, ne znam gde vučem inspiraciju, brate. Sad da pričam kao prolećni dani, jastrebovi koji lete, razumeš to, brate? Sokoli i vrane koje lete oko mog prozora, ja gledam kroz prozor, zebam se. Tako da, ne znam, brate, inspiracija je, brate,
crtaš, brate, po Pa, šta mi se može crta, se- crtaću. Može se onda reći da tebe inspiriše disciplina i, Pa pobjeda, da, eto. i pobjeda nad samim sobom. Znaš, Moguće, da. Eto, inspiriše verovatno te lični napredak. Ono, ka se. Pa da. Znaš, nikad nisam, ne do čega, nisam teo da se napinjem, brate, jer mene lično, kad pogledam, kad vidim šta radi lupom Sofles, brate, Smag i ovi ostali grafiteri, brate, mene, brate, nekako to više smori nego što me gura, brate, znaš, zato što onda vidim moje propuste i onda, brate, više volim da se fokusiram na sebe nego na druge artiste. Znaš, okej, divim se, super, ima milion dobrih i tatu umetnika i grafitera i ovako slikara i sve, ali više volim da se fokusiram na svoju umetnost, jer sad vidim Soflesov rad, onda ću da se fokusiram na to da pokušavam da crtam kao Sofles. Ako vidim lupam Viktora Čila, brate, pokušat ću da mi karakter liče na njega. I znaš, ne želim da padnem pod uticaj, brate, drugog umetnika, što mi se desi, jebim, nekad sam tako labilan i onda hoću da moj rad podsjeća, brate, na drugog umetnika. Zato više volim da se fokusiram na sebe i na svoje stvaranje nego, brate, da gledam drugi šta rade ovamo, namo, jer se onda baš smorim. Znam baš da budem u fazonu kao, brate, koji kurac ja radim, gledaj koliko sponzora imaju 1000 spreja kući, brate, gledaj kakav studio ima, brate, 300 kvadrata, ja u sobici ovde crtam sve i radim, kapiraš, i onda zbog toga umem mnogo da se smorim, pogotovo što živim u Nišu, što su brate, mogućnosti, brate, 0,00, i onda zbog toga, znaš, bolje je fokusirati se, brate, na sebe, na svoj rad, da radiš ono što misliš, brate, da treba, nego da gledaš drugi artiste. Ne znam, to je moje neko mišljenje. Buraz, ja ću samo da dodam, budi srećan što živiš u Nišu, a ne u Pančevu. Normalno, moguće, brate. Ja sam živeo 33 godine u Kladovu, o čemu pričate? Kladovo je mama, brate. Dobro, da, ti si pa tek zakasao, brate. Ja više kafića i restorana u manjem mestu nisam vidio, majke. Da, realno. Jedna ulica, brate. Pa zato što imamo puno radnika, razumeš, ljudi koji vole da rade, razumeš, znači zbog njih se otvara kafiće, da popiju kafu tu ceo dan, da popiju čašu vode ceo dan i tako, kontaš. Da, pucate od turizma i A dobro, Kladovo je lepo, brate, baš je lepo Kladovo, iskreno, brate. Može reći da inspiriše. Nisam rekao da je lepo, brate, nego sam rekao da su mogućnosti, brate, baš znaš, ozbiljne, brate, onako, evropski. Jebi ga, brate, znam i nije ništa toliko bolje. Iskreno. Gospodine Klaun, da li vi imate da nešto da kažete na ovu temu? Pa sad kad ste vi rekli vaše priče, onda da malo promenim svoju. Mislim, neću da lažem i vas i sve to, ali... Kao ja što sam ustao u 9 ujutro. Ali... Ustajem u 9 ujutro. Nemam uopšte tako kao neku priču koja motiviše, znaš. Meni je inspiracija bila, kako da kažem, brate, imam problem sa emocijama. Ja sam mala piškica, ja sam mala goth girl i malo sam emotivan, znaš, i onda sam tužan nekim danima i onda kao... I nemam pojma zašto, ja pokušam sebe neko da objasnim od ceo život, ali nekako ta depresija koja je konstantna i sve to je neki kao svet mogućnosti. Zašto sve što je lepo i kurac palac, uvek ima granice. Znaš, kako ću nacrtati zgradu, onda ona treba da izgleda ovako. Ideš po pravilima i kao po granicama. Ali kada odvoliš onu kapiju od onog crnog sveta, mogućnosti su beskrajne. I onda bukvalno uvek, znači kao nabijem ruku u taj džak od Deda Mraza, depresivnog Deda Mraza, taj crni svet i samo ovako vadim i to je meni inspirisalo uvek, ta negativna scena, ali sad naravno to utiče na zdravlje. Pa onda i plus, i onda sam morao sam da stanem i da nađem novu inspiraciju.
Meni inspiracija sada trenutno je bukvalno, kako ovo da kažem, obrazovanje. Znači, tebi je, kako zove Minja, da napreduješ lično, ali meni je ono kao da slušam neku kao knjigu ili da slušam neki podcast, kao što će neki ljudi sa ovim podcastom raditi, i u isto vreme da provaljujem na svakoj tetovaži novu formu. Znači, to me inspiriše. Znači, pre su bile droge, alkohol, znaš, kako ljuda ide, ajmo, znaš. Ali sad je bukvalno kao, ajde kao, radio sam senku da napravim kontrast. Ajde sad da napravimo da bude skroz crno, a da lepo izgleda. Kako ćemo to raditi? E pa Marko, ovo te motiviše, ovo te inspiriše, radi sine. I onda samo kreneš da radiš. Naravno, izazovi to, ali da, to je bilo, neću da odugovlačim, pošto samo ću da se ponavljam, ali da, pre je bilo, kako se zove, to crno mesto u duši koje svi imamo, a sada je bukvalno strah od nepoznatog. To mene inspiriše. Kako bi mogli da kažem. Dobro. Ne postoji loša inspiracija, Burazeru, svakako. Pa da. Svako ima svoju inspiraciju. Zato što ne možeš ti ništa uraditi ako... I da, naravno, novac, to mene inspiriše. Ne motiviše, inspiriše. Ako ti meni daš malu količinu i očekuješ nešto veliko, dobit ćeš nešto malo. I meni daš jednu veliku cifru, sine, inspirisao se me sada, ima da radim, Pa dobro, svakog ko inspiriše. Da. Pa sad, da ja ne odugovlačim, pošto sam ja već oduzeo dosta vremena u ovom podcastu s onom mojom pričom. Čekaj malo, koliko je sati, brate? Se zna koliko je sati? Pola 6. Je prošlo za 5 minuta. Pa znate kako, brate? Pošto mi imamo... Ajde. Pošto nam je tematika, brate, za ovu emisiju dvosmerna i pošto smo mi odlučili, brate, da odgovaramo na ovaj prvi deo, brate, naslova emisija, to je inspiracija i presude, mi smo odabrali da odgovorimo na ovo prvo, a na ovo drugo bi voleo da nam odgovori naša draga koleginica, naša draga koleginica. Koleginice, ne kontaš, ajde bre, upataj. Naša draga. Naša draga. Naša draga koleginica. Sad je odlučio da ode negde na WC. Naša draga koleginica. Naša draga koleginica. Naša draga koleginica. Koleginica je naša draga. Možda potraje, brate. Draga naša koleginica. Koleginica draga. Koleginica naša draga. Naša draga. Koleginica naša draga. Ajde više, Zuzana, gde si? Šta ne zoveš ti nju? Možeš ti nju da zoveš? Zamisli da se uspavala, brate. Zamisli, toliko smo zanimljivi, jebote, ona. Ne, ja mislim da je ustala. Ona je videla o čemu se radi, izbrisala, kaže fuck it, brate. Fuck this shit. Naša draga koleginica! Pražno. Pao drugari. Naša draga koleginica, Zuzana Zulezu! Dobroveče koleginice, kako ste? Dobroveče, super. Dan je počeo svakojako, doduše od juče se svašta dešavalo, a onda jutros opet imala sam razne inspiracije svašta da napravim, a nije bio dobar, tako da... Brate, jesi bila pretvorena u Vuka sa glavom čoveka? Pa nisam. Ne. Onda nemoj da mi pričaš da ti je bilo loše. Malo sam rogove. A tebe rade ovi jednorozi i tako to, tako beš? To.
Da, ali jednostavno su lepa bića. Ali, Jesu. jesu, da. Ali jutro eto, Paz mi je pojeo omiljenu biljku, omiljeni cvet i nisam se pretvarala u jednorog. Marko, nisam se pretvarala u jednog đavola. Motiv mi je bio da naučim tog psa, reda, ali nisam bila inspirisana da ga tučem ili tako nešto. Samo sam umahala sa komadom tog cveća da više ne dira i više nije diro, pa valjda je ukapirao. Meni da je Zjanković pojeo moju omiljenu biljku, ne bi bilo... Da, njemu ne bi bilo baš najbolje. Nikad draža od njega, jel da? Da. Dobro, koleginice naša draga, ovako kako si, gde si, da li si možda na gostovanju, kako to, uvedi nas u svoj u trenutnu situaciju svoju. Da li imaš gostovanja, da li ideš na konvenciju ovu našu o kojoj pričamo i tako to. Kaži nam nešto. Ja sam trenutno kod kuće, evo nalazim se u svom studiju u Kovačici. Dobro. Iću na gostovanje da će Bog u decembru i voljela bih da idem na konvenciju na koju sam se već prijavila u Rijeku. Znači, učesnik sam i nadam se da ćemo 15. novembra dobiti pozitivan odgovor i da će event biti održan. To je ta stvar koja se dešavala i ona kulminirala i pravila probleme i dizala nervozu i prašinu oko svih nas, ali nadam se da će biti pozitivno do 15. novembra. I ja se nadam se da će to biti pozitivno, a ne da budu pozitivni ovi COVID testovi. Da. Ne pozitivno u negativnom smislu. To je jedina pozitivna stvar koju ne želimo, brate, bukvalno. U današnje vreme reći to pozitivno je u stvari negativno, jel da? Zato što se svako hvata za tu globalnu situaciju i globalni problem. Da. Ma, brate, mili, zašto nam jednostavno ne nabiju svi injekcije u dupe, brate, da nas ne sa životom. To bi najbolje bilo. A kad smo već kod injekcije u dupe, jo, meni danas krenulo. Znaš što bi mogla, ako možeš u kratkim crtama, čisto pošto svakog gosta emisije, epizode, pitamo o njegovim počecima, njenim počecima. Da li možeš ti nama da kažeš u kratkim crtama kako si ti počela? Pa ćemo posle da nastavimo dalje sa našom glavnom temom. Moji počeci ima 3 početaka. Prvi početak jeste taj da 2013. godine, dok sam radila kao shop advisor u VIP shopu, imala mogućnost da preuzmem jedan tatu studio bez tatu majstora, znači sa opremom, i da počnem da učim da tetoviram. Znači to je bilo kao lakši početak nego što ste možda vi imali, pravili mašinice, od čika, ne znam kog si dobio popino tu mašinu, Nox, ne znam tvoj početak, kako je bilo konkretno za tu prvu mašinu, ali ja sam imala, na primjer, to već sve spremno. Ali nisam imala kad uči, naravno. I nisam imala vremena nešto puno, zato što pored punog radnog vremena i kuće i porodice, imala sam samo možda večernje sate da tražim po YouTube-u tutoriale o tome, da čitam u novinama, u tatu magazinima ili tako nešto. I onda sam počela da vežbam na limunovima i pomorandama. Kasnije sam saznala da su i banane dobre za to, ali nisam. Ali polako su ljudi već počeli da dolaze. Počeli su da se pročulo se to da neka mala Zuzana je počela da tetovira, a od uvek voli crtanje, polazi iz umetničke porodice, ima taj genetski kod, nije se iškolovala za to, završila pravni faks, iako je htela možda Akademiju umetnosti i slikarstvo, ali nikad nije spremila portfolio za tako nešto i nikad nije probala, ali ljudi su verovali, mala je ovo sredina i zna se sve. I počela sam da radim samo one sitne stvartice, srculenca, linijice, neko
osnovno ispunjavanje. Neke kompleksne stvari sam odbijala zato što sam znala da Infinity, da. zato što sam znala da ja to još nisam kadra uraditi, da ne umem još to raditi. To je bio prvi početak. Drugi početak je bio da sam u tu priču ušla sa jednim članom porodice i treći početak je bio kada sam se odlučila 2016. maja meseca krenuti sve sama. I to je bio moment kad sam shvatila, zato što sam došla na raskrsnicu i imala dve mogućnosti. Hoću imati neki stalan posao shop advisora u nekoj telekomunikaciji, da li ću biti advokat, ići ću na pravosudni ispit, otvorit ću advokatsku kancelariju i ću se baviti tetovažom. Neću morati da obraćam pažnju na to jel imam piercinge, neću morati da obraćam pažnju na to jel imam ovakvu kosu kakvu imam i tako dalje. I odlučila sam da je ovo prava stvar za mene. Dobro I to je taj treći početak i to je ta sada moja priča, već 5,5 godina. I sviđa mi se i ide mi to. I mislim da od tad kada sam shvatila to i kada sam odlučila da radim samo to, da sam počela da rastem i da sam počela da napredujem. Zato što nisam više na babe žabe, nisam se fokusirala na neke druge stvari, fokusirala sam se samo na ovo i ako treba ceo dan bit ću u studiju i radit ću tu, ali radim samo ovo. Ne radim obrve, ne radim... Da. Radim samo, kako da kažem, ukrašavanje tela u ovom smislu kao i vi. Pa to se vidi po tvojim radovima i kako napreduješ iz meseca u mesec. I sad i vidi se trud, a da li sad možemo da pređemo na našu glavnu temu, a to su predrasude. Ti kao žensko u ovom svetu tetoviranja, da li si imala nekad probleme da te ljudi ne shvataju ozbiljno, da te mušterije ne shvataju ozbiljno, da ti je, pretpostavljam da ti je put bio malkice naporniji nego što je bilo za nas muškarce? Dobro, svakako, pošto sam iz malog okruženja, nije bilo tatu majstora oko mene, morala sam sve sama da učim i sve sama da kontam, da učim na svojim greškama i onda je to jako spor put ka napretku. Jeste kvalitetan i dobra je škola za mene. Neko bi rekao, ja sad ovu školu ne bih dala nikome na svetu, ni za šta. Dala bih, zato što znam da je meni bilo teško u početku i ako dođe neko i pita me, ja dam savjet, zato što znam da je to potrebno i da puno znači. A što se tiče predrasuda, jeste, ja sam ženski artist u muškom svetu, jeli? Ima predrasuda na taj način da kad se pojavim u muškom društvu, na primjer u velikom studiju, tatu kolektiv neki, ima nas 12, 15, ja jedino žensko. Na neki način sam odbačena zato što sam žensko. Zato što možda muškarci gledaju generalno žene kao nešto drugo, a ne kao artiste. Spremi mi kafu. Ili nešto drugo. Graša. Možda graša, a ne kafa. Da. I kupus je dobar. Pa da, ali kako si uspela da razbiješ taj tabu ili kako već da kažem? Kako si prešla preko tih predrasuda i sve? Sve što ide zajedno s tim? Zato što možda sam brat. Tako postavim. Možda ja imam malo te muške energije
I onda me oni tako prihvate. I onda kao pređe se preko toga donekle i ne kod svakog. Ali nema veze, nije to samo u muškom svetu tetoviranja. Tu je i kod klijenata ponekad problem. Imala sam jednu zanimljivu situaciju, to je bilo otprilike na početku, kad sam otvorila studio. Bio je dan, ne znam, nalazila sam se tu, nešto sam sređivala, spremala i sasvim slučajno sam bila obučena u belom. Ne znam, kao neki znaju, ja nemam jako puno tetovaža, a tada nisam imala ni jednu. Sada imam 3. Preko leđa ide gas. Da. Jednog unikorna sam napravila na nozi. I nisam. I pokucao je na vrata neki bajker. Ja kao, izvolite. I on kao pita, je li ovo tatu studio? Ja kažem, jeste, izvolite, sedite, kažite šta vas zanima. On kaže, čekaj, ko ovdje tetovira? Ja kažem, ja. On kaže, ti? Ma kakav bre, tatu majstor, ti gledaš kao apotekarka, ja se ovdje neću tetovirati. I nije se tetovirao, više se nikad nije pojavio. Znači, ovo je pravi primjer jedne predrasude. Znači, bukvalno pravcati primjer ovoga što nam je, brate, tematika danas. Znači, pojavila si se ti, jedno nežno stvorenje koje u tom trenutku bez tetovaža, u belom, otvara vrata bajkeru koji, znači, svi koji sad pratimo ovo, bukvalno zamišljamo lika u onim kožnim jaknama, bez vrata, ono. Brat, razumeš, onako, mrgud neki, razumeš, ovo, ono, otvaraš vrata tako nekome i taj lik kad te vidi, došao je na tetovaža koja se smatra za nešto onako kao muško, pogotovo kod tih koji se tetoviraju, ti motogangovi, krimosi, ovo, ono, očekuju buraz da će da im vrata otvori neki još istetoviraniji ili izajebaniji, ne znam šta, razumeš, onda otvara zule vrata i naš. Ali baš zbog toga, znaš, moraš pokazati zube s vremena na vreme, da znaju ljudi da nisi mekušac i da ne mogu da se zabavaju s tobom. Na primjer, imao sam tu čast da gostujem sa našom gošćom, koleginicom, dragim prijateljom koji voli da kasni, Zule. Onako kao, u studiju je kao i neko je nešto kaže pogrešno i sad, alo bre, šta ti misliš da sam ja neka pička ovde, šta te bre, ajde bre, a ja ovako sedim kao i samo jedan. Jeli? Znači, izgled zna da zavara, brate, tako? Po koricama. To. Poštujem, pazi. Ali, ova boja kose, svi ti piercinzi po licu, mi nisu problem da prelazim granicu. Pa da. Zašto bi bilo uopšte problem? Imaju problem s tim. Nekima je problem. Znaš, nekima je i problem. Ali kada ti carinici vide istetoviranog kolegu, onda traže i pitaju sve moguće papire koje ima, možda i zubni karton. Ja ne znam, brate, ja sam magreto. Znači, ništa, kad god smo išli, brate, negde, uglavnom su, kad god sam išao, brate, da li konvencija, da li gostovanje, uvek je tu, brate, pored mene, ide sa mnom neko ili od kolega ili od klijenata koji su onako dosta istetovirani i kad se pojavimo, razumeš, bilo je tu i momaka koji imaju tetovaža, brate, po glavi, po faci, razumeš, ovo, ono, jednom prilikom sam išao sa dvojicom kolega gde je buraz jedan kolega, Miljan Čojbašić, brate, lik koji pola faci ima istetovirano, brate, pucali i prek je lik. I kamen, znači pola face, pazi, čelav lik ima i po glavi nešto, ne znam ja šta, pola face mu je kamen, ispucali kamen. Da, kao pukotine, stena i sve. Da. A s druge strane face ima Jokerov osmeh, brate, do ovde i ovde, ne? Znači, buraz, zamisli ti sad kad 3 takva lika ti se pojave u autu, razumeš, na granici, ono,
Mislim da su carinici, idemo. Ide gas. Da. A pogledaj Minju kao, dobra ideja za tetu, kao. Mogu bi da prekrijem malo neku. Stalno, brate. Ali vidiš, na primjer, to isto možemo da ubacimo na našoj današnjoj temi. Na primjer, kao isto na graničnom prelazu. Isto kada evo, Burac, bukvalno onako kao, sediš u kafiću i imaš slušalice. I neki matorac, momak, kada je, skini samo slušalice, skini. I kada skini kao, šta će ti te tetovaže, bre, šta ti radiš u životu? Prvo ja tebe da pitam. Znaš, kao, ko si ti prvo? Znaš, drugo, odak tebi pravo da ti tako pričaš sa mnom, brate, kao da sa visine, samo zašto sam istoviran ili, znaš, nemam pojma šta. Onako, zašto misliš da sam gluplji, da sam retardiran, da sam izašao iz zatvora, da sam navijač, da sam ovo. Kad sam ja jednostavno prost čovek koji voli da vodi ljubav sa tuđim majkama, brate. Razumeš što? Volim da uvodim tako da uvodim i samo... Ali znate što sam htio da kažem? Molim? Reku ja navikla na sve ovo, kad je društvo, onda se čuje, svašta se sazna. Ali da, kako zove, svi smo prošli, evo na primjer, ja ću samo da se ubacim, izvijem se ako oduzmem vreme, kao, vidim da su opet počeli ta vremena, kao, pre, kad sam bio mlađi, šetao sam ulicom kad je bilo leto, uvek furam papuče i šorci i košulju kratkih rukava, i onda, znaš, vidi se, sve se vidi, i onda ljudi bukvalno gledaju, i on kao, vidi ga čovječ, da verujem, gleda. I onda, posle nekog vremena, sve postalo to normalno. Pa kao da, imate to važno, sve se smirilo. I onda se dogodi ova korona, brate. I cele godine, prošle godine, sedimo u kući, ne radimo ništa. I nekako, ko da smo se svi vratili u 90-te, pošto sada šetam sa sinom, kako zove, šetalištem, i ljudi bukvalno na klupi, ono kao, vidi, onaj istetovirani narkoman ima tete, ju bože, ne mogu da verujem, znaš, ono kao. Znači... Ne, se to nikad nije desilo, Buraz, ja sam ceo skoro istetoviran i nikad ne, mislim, osim moje babe, naravno, brate, ona, sine, operi to! Evo ti krpa! Ali, drugo, niko nikad, čak i majka moja, brate, voli da vidi kad dođem s nekom novom tetovažom i to. Tako da imao sam tu sreću da me nikad niko nije sad nešto smarao zbog tetovaža, iskreno, brate, ali da, ima takvih debila, da, upravo si. Ali baba je uvek bila protiv ovoga i uvek, nikad joj se nije sviđalo zašto ovo radim, što radim. I školovala si neke druge škole, zašto sad ovo radiš, mučiš ljude, praviš. I onda istetoviram tatu, onda istetoviram strica, njene sinove. Bude haos i napravi problem od toga. I kako vreme prolazi, ja malo joj pokažem neku sliku, malo, joj objasnim kako ja to radim. Ili ona svrati u studiju pa me vidi kako radim i vidi da ne curi krv na sve strane i da to nije kao u nekoj klanici ili tako nešto. I da ljudi miru tu na licu mesta, da se mi ne bodemo, kako ti ljudi, te generacije iznad nas, brate, vide sve ovo. Ovu emisiju koju radimo, jedan od razloga je i to da tim nekim ljudima koji imaju te predrasude, a ima ljudi, znači, barem smo mi upoznali, mi koji se bavimo ovim poslom, upoznali smo ljude koji baš imaju ozbiljne predrasude prema tetovažama, prema tetovirama. Ozbiljne! Preozbiljne predrasude, razumeš, prema tetoviranim ljudima, prema tome ko je šta istetovirao. Buraz, pa svako ima neki svoj trip. Svako od nas, znači, ima neki svoj trip. Najde, sad naš četvoro, tačno, lepo sam rekao, naš četvoro smo tatu artisti. Svako, ne samo tatu artisti, svi umetnici imaju neko svoje ludilo, razumeš? Ovaj voli da se tetovira, ovaj voli da farba kosu, ovaj voli piercinge, ovaj voli da bude
da bude upadljiv po ne znam, znači svaki umetnik, ne tatu umetnik, nego svaki umetnik ima neki svoj, razumeš, nešto specifično svoje, razumeš. Ne možeš ti da sudiš nikome na svetu ako ga nisi i kad si ga upoznao, nemaš pravo da sudiš o tome šta je on, brate, stavio na svoju glavu ili na svoje telo i kakvu frizuru ima i zašto se ofarbao, zašto se ošišao, zašto se izbušio, zašto se istetovirao, zašto... Da. Znači, Buraz, svako od nas je različit, svako ima neku svoju viziju sebe, kako želi da izgleda i nema potrebe to raditi. Tetovirao sam u Lihtenštajnu ženi na čelu Franu. Da. I svašta, znači ja još uvijek ne mogu da verujem. Vi znate tu tetovažu. Znači, zamislite sa čime se ona suočava u svom životu, time što ima tetovažu na čelu. Da. 100% ljudi kad prođu pored nje kažu Da. Debil, brate. šalim se, ne, Zamisli sa morao sam. sa čime ona sve mora da se suočava, brate, u životu, u dnevnici svojoj, radnji, u autobusu, na poslu, da li može uopšte da dobije posao, čime se bavi ta žena. Ja ne mogu da setim da li sam pričao s njom o tome dok sam joj radio, sve vreme sam bio tu pored nje dok sam joj radio, tako da smo pričali dosta, pričali smo o svemu, ispitivao sam je, ne mogu da setim, stvarno ne mogu da setim da li sam je pitao da li radi negde, tog detalja, ne mogu da setim, ali me mnogo interesuje, evo sad kontam da me mnogo interesuje da li ta žena ima posao, da li je neko prešao preko toga, mislim, Lihtenštajn je zemlja moderna, nije ovako limitirana kao Srbija, mislim da nijedna zemlja nije limitirana kao Srbija. Da. Tipa nešto kao Švajcarska, oni su bukvalno ono kao da su deo Švajcarske, bukvalno je sve isto. Da možda je imala šansu negde da radi, ali evo volio bi da saznam da li ona sa tom tetovažom može uopšte negde da radi. Pa, može, brate, pogotovo ako negde preko, mislim da nije to problem uopšte, brate, ne znam. možda radi S obzirom da je toliko preko cele. Šta mislite, kako smo mogli da razbijemo te predrasude? I da li je to poželjno i da li je to dobro? Zato što smo stvarno svi različiti. Da li su te predrasude ovde kao dobre? Ej, znaš šta, mi postavljamo pitanja ovde, znaš? Naravno, ja imam odgovor na to. Pa ja na primjer mislim da to je stanje svesti. I ako se nalaziš u takvoj okolini gde ljudi donose zaključke bez svih informacija i detalja koji su potrebne da bi donao neki zaključak, to je problem. A mi, kao što je kolega naveo, smo u Srbiji, mi smo centar za to, mi smo vrh vrhova za to. Znači ti ako nisi u normi, u ovoj liniji, ti si to i to. I nemoj mi objašnjavati da je pop dobar, a fura ide gas ovde. Ne, brate, on je narkomančija, ima decu, zove socijalno, brzo. Jadna ta deca. Da. Ta deca kome je ovaj roditelj, razumeš? Da. Tako da Vučić je kriv. Vidi, Burazeru, evo kad smo već kod toga. Znači, imate tetovaža koje bi ja voleo da imam na sebi. Pazi, mi kao tatu artisti, malo pre se Zule pomenula da ti se svidelo ovo čime se baviš i zbog toga što možeš da izgledaš onako kako ti želiš bez da ti zavisi posao od toga, je li tako? Znači, pitanje je da li bi mogla da radiš u banci ili kao advokat da imaš tetovažu ovde da ti piše forgiveness. Advokat. Forgiveness ili da imaš Harley Quinn, brate, boju kose ko što ti imaš, samo što je malo boja onako druga pakovana. Znači,
ovaj posao koji radimo nam dozvoljava da možemo da imamo tetovaže, da nas boli uvo jer se time bavimo i tako to što moja keva, na primjer, ne slaže se s tim nikako jer je u fazonu pa tetoviraj ti druge, što ti moraš da se tetoviraš? Da. Što ti, kao svi, budi ti normalan. Znači, ja sam nenormalan jer se tetoviram, razumeš? Evo, 10 godina se bavim tetoviranjem i 10, to jest više od 10 godina se tetoviram, već 15 i jače. I dalje svaku novu tetovažu koju uradim na sebi, to je drama, to je kukanje, pa dokle, pa je li ovo zadnja, pa ne znam ja šta, razumeš ovo ono. Naravno da nije zadnja, niti će ikad postoja zadnja dok ne znam. Znači, zadnja tetovaža će biti ona koju sam posljednju uradio pre nego što... Me autobus udario. Tako da, šta sam ja hteo da kažem uopšte, pa sam otišao u pičku materinu. Kako prekinuti sa predrasudima, brate, ono? Kako zaustaviti? I da li je to uopšte dobra stvar nekada i to sve? Koleginica ima odgovor na to, ali dala najme nama šansu da mi odgovorimo. Ljudi da gledaju, brate, svoje posla, brate. Ali nebitno, sve u svemu skontali smo da su te predrasude ozbiljan problem u današnjem svetu i da bi mnogo lakše... Izvoli. Ajde da čujemo koleginicu, rekla da ima odgovor na njeno pitanje. Koleginica. Da, ja imam odgovor na moje pitanje koje sam postavila. Ja mislim da predrasude možemo jedino razbiti znanjem, informisanjem, kritičkim mišljenjem ili dovesti sebe u kontakt sa tom osobom prema kojoj imamo te predrasude. Ili, na primjer, moja baba, koju sam spomenula malo pre, je naivni slikar, ona slika već 60 godina. I ona ima te predrasude prema tetovažama. Ja sam pre 2 nedelje napravila novu tetovažu. Pravila me je dobra koleginica Sara iz Beograda. Ovim putem je pozdravljam. I napravila mi je deo iz babine slike. Baba sutra dolazi kući, bila je u banji. I sutra ću joj pokazati, ići ću po nju i pokazat ću joj tetovažu. Tetovaža je preslikana, njena slika, ulja na platnu. I mislim da će početi drugačije da razmišlja o tome. Pa, znači ono što da mi kažeš je da zadovoljim potrebe drugih ljudi da bi ih ja razumeo, da bi oni razumeli mene. Da bi oni razumeli mene. Ne. Da, ko nam što ćeš da kažeš, naravno. Ali nije tu stvar da se te ljudske razlike izbrišu ili nekako prevaziđu, već moramo prosto naučiti da živimo sa njima i moja baba sigurno neće sada kao prekinuti sa tim predrasudama, ali će možda na neki način promeniti mišljenje ili će prihvatiti to drugačije nego što je mislila juče o tome možda. To je dobra ideja, iskreno. Vidi. Da ovo, moj babi je dovoljen. Ima veze sa ovim što je ona rekla. To sa babom uradila je tetovažu babine slike koju je baba slikala, je li tako? Da. Evi, od ne znam koliko imam tetovaža na sebi, tetovirao sam se, ne znam, 40-ak puta možda u životu, lupam, ne znam. Mogu bi da prebrojim to jednom. Moja keva se samo za jednu nije žalila. A to je kad sam istetovirao njeno ime, vrate, na ruci, ovdje. Da. Znači, samo tad je bilo... Daj ja ime tvoj čaleta, brate. Znači, za sve je bilo kenjanje, znači, i jao, pa kako, pa moralo, pa na... A kad sam uradio njeno ime, bilo je, znaš, kao smešak, kao, pa što? A drago je, vidi se da je... Tako da, kaže klaun, mi moramo da uradimo nešto što je prihvatljivo drugima, da bi oni prihvatili naše, ne sviđa mi se to, znaš, Dobro, moja baba, to mi je... Ne želim, ja sam takav da ne želim da radim ono što drugi očekuju od mene. Želim da ono što želim da radim, buraz, bez obzira ko će šta, brate, da misli o tome, znaš. Naravno... Da, i zato radimo ovaj podcast. Setio sam se šta sam teo da kažem malo pre.
a to je buraz roditeljski, jebeni roditeljski sastanak. Ja, brate, ja sam roditelj dvoje dece. To su deca razvedenih roditelja. Ja živim sa drugom ženom u drugom braku sa svojom decom. Narkoman. I naravno, jedini sam roditelj koji odlazi na roditeljske sastanke, pogotovo kad smo se preselili za Novi Sad. I kao taj neki roditelj koji predstavlja tu decu, jel tako? Znači, sad kao deca su ovakva ili onakva. I ti to mišljenje o deci možeš da promeniš na osnovu dolaska tog roditelja. I onda se pojavim ja sa svim tetovažama koje imam, među sve one neke normalne, na osnovu toga je kako ljudi zamišljaju, znači to je neki tunel gde idu kao svi ljudi, razumeš, kao svi smo isti i to je to što je prihvaćeno. Sve što ide van tog, brate, nekog tunela nije prihvaćeno i odmah je automatski ono što sam malo pre rekao, jadna ta deca. Ja imam, brate, koje bi želeo da imam na sebi, pored toga što sam tattoo artist i što mi je kao dato pravo da imam tetovaže koje želim, na kojim mestima želim i šta god to bilo na tetovaži, kao sve mi je opravdano jer imam, brate, jer se bavim time, ali opet na roditeljski buraz ni sam ne bi dozvolio zbog drugih ljudi, zbog tih nastavnika, zbog, ajde, roditelja manje više zabole me ko će šta da misli o meni, ali ima, brate, tetovaže koje bi želeo, na primjer, evo sad sam uradio ovo, ide gas. Šta ćeš ti da kažeš, Zule, za ovu tetovažu? Da li se tebi sviđa? Da li ćeš ti promeniti mišljenje o meni zbog toga što imam na sebi ide gas? Znala si me do juče. Ja bi iskreno. Znala si me, znaš par godina me znaš o meni toliko koliko znaš. Da li se kod tebe promenilo mišljenje o meni zato što sam ja uradio tetovažu ide gas? Ne. Da li sam se ja ne znam za vas, ali meni je neugodno da sedim koliko sam nadražen zbog te tetovaže. Stani malo, brzo gubim misao, brate. Da li sam se ja promenio kao osoba zato što sam uradio tetovažu na licu? Nisi. Nisam, brate, nisam. I onda ne kontam zašto ljudi imaju taj problem sa tim, brate. Znaju, ovi koji te ne znaju pa te osuđuju, to mi je tek ono, o tome neću ni da pričam, to je baš ono katastrofa. Ali ima ljudi, buraz, koji te znaju, brate, dosta, neki te znaju ceo život, razumeš, pa te vide posle određenog vremena, uradio si tetovažu na glavi, lupam, ajde da kažem na čelu, uradio si tetovažu i znaš ono kao, pa buraz, pa što, pa buraz zato što sam ja to hteo, brate. Šta ti to sve? Jel to mene promenilo, buraz? Jel ću ja promeniti, da li sam se ja promenio kao osoba, da li ću ja promeniti mišljenje o tebi, kontra što ću ti kažem? Znam što ću da kažem, brate. Čemu sve to, buraz? Znaš, obrazovanje, sve to dolazi od kuće, brate. Upoznaj čoveka kakav je, pa onda pričaj o njemu, a ne na osnovu toga zuru ili kako ima tetovažu, brate. I na kom mestu. Brate, iskreno mislim da to nema veze s tetovažama, buraz. Znaš što je fora? I da nemaš tetovaže, ljudi uvek gledaju tuđe posla, brate. Znaš, i mislim da i ako nemaš tetovažu, uvek će neko kaže, gledaj ga seljak šta je obuko, gledaj nema Nike patike, brate. Razumeš, ljudi gledaju tuđe posla, brate, nemaju druga pametnija posla. Uopšte nije ni toliko do tetovaža, koliko do toga da, znaš, treba gledaš sebe i svoj život, brate. Znaš, da ne da zabadaš nos u tuđe život. Znaš ko to radi, buraz? Znaš ko to radi? Ima dve koji to radi. Prva vrsta ljudi su ljudi koji nisu zadovoljni svojim životom, to je pod jedan, a drugi tip ljudi su ljudi koji nemaju muda da urade to što si ti uradio. A želeli bi da imaju tetovažu, nebitno na kom mestu, nemaju muda ili zbog bola ili zbog toga šta će da mu kaže roditelj ili šta će da mu kaže, ko će da pomisli o njemu bilo šta, opet predrasude zbog drugih ljudi, ali to su dve vrste ljudi koji rade ovo o čemu mi pričamo, brate. Pa to, pa da. Sad, kad smo... svode na negativno, uglavnom je samo na negativno, ali meni se čini da prosto kada se susretnemo sa tako nečim, prosto treba da samo da pomislimo, ako je to stvar, situacija sa nama, samo treba da pomislimo
nit mi ide u džep, nit mi ide iz džepa. Boli me uvo, misli šta hoćeš, smeša me lice, idem dalje. Zato što ja treba sebe da gledam u ogledalo svaki dan, ja ću sa sobom biti do kraja života i nema potrebe uopšte da se opterećujemo sa tim predrasudama, sa tim kako nas neko gleda i kako nas vidi. Zato što smo... pogotovo da. I sa ovim rečima, ja mislim da je naša gošća zaključila njeno gostovanje ovde. Svaka čast. Bravo, Zule. Pa, Zuzana, Hvala na ovo je pozivu. bilo veoma informativno i šta još? Nešto od toga. Poučno. Imala sam strašnu tremu, samo da znate, jako tremu. Na samom početku sam se tresla još dok nisam uspela da uđem u ovaj podcast. Zvali smo te jedno 40 puta. A, pa nije mogla da pritisne dugme, zato što se treslo. Kad smo počeli da pričamo, vi ste tako opušteni kao što vas znam i stvarno ovaj live nije bio tako strašan kao što sam ja očekivala da će biti. Hvala. Stvarno, da nisi rekla da imaš tremu, ne bi ni provalili. Hvala na gostovanju, bilo mi je zadovoljstvo slušati te iz perspektive. Mi smo se dogovorili da nećemo pričati ženskog tatu artista jer si ti tatu artist. Tako je. Ženska si osoba, a tatu artist si. Znači, nisi ženski tatu artist, brate, znaš. Znači, radiš isto ono što i mi radimo i to je isti posao. To što si se rodila kao žensko, totalno nema nikakve, brate, razlike. Ili što smo se urodili kao muškarci. Što smo mi ružni, razumeš, i to je to, brate, ono. Hvala ti. Neko se rodi pod srećnom svetu, mi završi kao bijeli muškarac, tako da... Hvala ti puno na izdvojenom vremenu i na gostovanju i nadam se da se vidimo na konvenciji uskoro, brate. Ja se nadam. Hvala još jednom, momci. Vidimo se, čao. Vidimo se. Hvala, Zule. Ćao. Ovo je bilo zabavno. Ovo je bilo zabavno. Da, prvi put... Ali gle fleku crvenu na čelu, brate. Pogledaj kolika fleka, brate. Vidite ovde? Ćevo te. Gledaj ti meni frizuru, druže. Gledaj ti meni frizuru, burazaru. Gledaj ti ovo. Ti si u gorem stanju. Čekaj da vam pokažem, ne znam da li je Bubuljica ili Mladež. Samo da... Šta radiš, dobro, gledaju deca. Radiš šta? Čas. Pope, uvedi nas u treći segment naše emisije. Nismo dogovarali, brate, kako ćemo raspodeliti emisiju, ovu epizodu, kako ćemo raspodeliti segmente. Da li ćemo prvo pozvati našeg tatu fana ili ti tatu klijenta ili ćemo prvo da vidimo, u stvari ajde prvo da pozovemo, brate, našeg tatu gosta. Pa ću mi posle da polaže one, brate. Nije neki problem. Ajde, znači, jedan gost za večeras biće naš dobri, vazda prepošteni plejač, gospodin. Pa čekaj, brate, pa za tebe. Gde si buraz, razumeš? Gde si minja? Gde si, brate? Vidi, znači kad sam pravio poster... Koliko si dugo to smišljao, brate? Koliko si to dugo smišljao, brate? Svih ovih sat vremena da mi isprozivaš. Krenulo je. Poslednji gde smo ubacili, brate, Andriju, razumeš, na poster. Gledam, brate, razmišljam dole šta da upišem, razumeš, ono kao svima piše, ovaj je bio tatu artist, ovamo je bio fitness coach, ovamo... Šta da pišem ovom Indijancu, razumeš, da li da rekao... Prvo mi je palo na pamet da pišem gaser, rekao, aj nek gaser, nek bude blejač, ali sad kad se pojavio s ovim naočarima i ovako, brate, trebao sam gaser, definitivno. Ne. Italijanski trener 100%. IT stručnjak. Ja sam ovde kao deo predrasuda i evo da vide ljudi da sam ja IT stručnjak, iako sam ceo istetoviran. Stručnjak, samo jednu stvar da ti kažem, približi se telefonu, lebati. Što da? Da, malo. Slabo se... Da se bolje čuješ. Evo.
Svakako imamo audio problem, brate, i kasnije u montaži za YouTube i sve, tako da trebaš mi malo glasniji. Ne mora sad da se vidi cela Kajla, ovo ono, jebi ga sad, brate. Znaš, Nije do mene, do Kajle. dobro večer, Kao gospodin garant je neki... Andrija. Ovo je moj dugogodišnji klijent i moj dobar drug, prijatelj, saradnik, asistent, savjetnik, bla, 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 sve iz Beograda, gospodin Andrija Džoker. Hvala. Gospodine, kako imate da nam kažete i tako to? Pa ništa, evo, slušao sam vas šta pričate, dosta pametnih stvari ste rekli, Minja naravno ništa pametno. 2-0, idemo. U stvari 1-1. Tako da ovo je neka standardna tema koja se pominje u Srbiji, standardne predrasude koje se pominju u Srbiji, sa kojima se svi mi koji smo istetovirani susrećemo svaki dan. Tako da... A čekaj, Ti momak garant radiš za neki IT, a? Pa da. a čekaj, ti si dakle istetoviran, jel? Pa može se tako reći, imam nekih, klasičan. 2, 4, pa nekih 300 godina tetoviranja, tako da... Kad smo kod 300 godina tetoviranja, da li znaš kad si se istetovirao prvi put? Sa koliko godina si se tetovirao prvi put? Znam, prvi put sam se tetovirao sa 16 godina i to sam uradio na rođendan svoje majke, njeno slovo sam uradio. Mislim da je bila oduševljena, je li tako? Pa, ja ne znam... Pa vidiš da ima udubljenje ovde, to je od tog udarca od Heve, ono? Pa ne, nisam spavao u kući, ali dobro. Bila je oduševljena. To je to. Mislim da kad te je rodila, da joj je san bio da kreneš da se tetoviraš sa 16 godina. Pa da, ja mislim da je ona oduvek zamišljala to tako. Pa da. To mi je skroz okej, to mi je logično, brate. Znači, počeo si da se tetoviraš sa 16 godina. Pa da, ali do duše, moja ljubav prema tetoviranju je datirala još od davnih dana od kad sam bio klinac. Lepio sam one i žvaka tetovaže, tetovirao se kanom i baš kad smo kod te kane, imam jednu zanimljivu priču, tako smo se ja i ovaj moj dobar čovjek, a pomalo pošten, Aleksandar Kopinović, i upoznali, a to je da kad sam bio mali, pa imao sam jedno oko 10 godina, kad smo bili na moru, pošto sam oduvek voleo tetovaže, naravno vidim da neki čovjek tetovira kanu. I naravno, ja hoću isto tetovažu, hoću. Odvedu me moji da se istetoviram i sad gledam onaj katalog, šta bi mogao, kad ono zanimljivo mi, pitbull sa bejsbol palicom. Jako poučna tetovaža. Da. Ima uverenje roditeljima. I gde ćemo, šta ćemo, na rame, onako šoferski, baš da se vidi tu. I uradim ja tu tetovažu, naravno sav srećan, zadovoljan, ja imam pitbulla s bejsbol palicom. I uveče mi legnemo da spavamo, kad u toku noći ja se češem, rekao, mene ovo svrbi. I kažu moji, ajde ne lupaj, spavaj, nije ti ništa. Ma rekao, mene ovo svrbi i mi ustanemo u sred noći i pogledamo ono sve plik do plika. I to se upalilo i mi šta ćemo, mi kod doktora hotelskog i on majmun uzme iglu, zapali je i krene da mi buši plihove. Lepo. Svaka čast. I pravo s aerodroma mi smo otišli u Belmedic, baba moja zakazala u Belmedicu, pozdrav za babu, ako bude gledala na YouTube-u. Za Belmedic. I za Belmedic, a nije plaćena reklama. Odemo tamo na pregled. Kad na pregledu ustanovim da čovjek uopšte nije koristio kanu, nego nešto jeftinije i da se meni to upalilo i da ja moram da skidam tu tetovažu laserom. Kao da sam radio pravu tetovažu. Sa 10 godina? Pa sa 10 godina. To su neki, ako postoje ljudi koji su začetnici tetoviranja, ja sam začetnik skidanja tetovaža. Jer se taj laser tek pojavio u Srbiji i ja sam išao na jedno 4-5 tretmana skidanja, bolelo je ko sam đavo, ko da mi deru kožu. I neki prirodni šamponi se koristili posle, ali tu nije kraj svega, pošto naredne 2-3 godine kad god bih podcrneo na moru, samo bi bio pitbull sa bejsbol palicom.
I šta se onda dešava? Onda se dešava. Znači, koja godina je u pitanju? 2015. sam prvi put kod tebe. 2015. Ja sam, brate, u tom trenutku gostovao kod Ivana Pistera u studiju, brate, u Beogradu. Tako je. Da tu studio Black Line na Južnom bulevaru, čini se. Ja, brate, gostovao nešto, par dana sam bio kod njega u studiju radio i javi mi se, to je spremno sam došao, javi mi se ovaj dotični gospodin koji nam je danas gost, znači pre jedno 6 godina. Nažalost. I traži gospodin Bogorodicu da mu radim, razumeš, s nekim ružama ispred ovo, mislim, naš ono, da. Blejač, brate. Njega buraz, to što bi on teo inače. Da. I ja njegu treba da radim Bogorodicu i krenuli smo od ozdo, slika dole ima neke 3-4 ruže, jebem li ga i gore... Ali ne od ozdo, nego od ozdo ramena, da ne pomisle ljudi. Da. Iskoristio je moment. I stignemo, vidi, uradili smo tetovažu, ide, znači sve okej, razumeš, i u jednom trenutku, brate, stignemo do portreta Bogorodice, jel tako? I buraz, ja sam tu tetovažu predvideo, ja sam mu rekao trajaće, ne znam, 5-6 sati, 7, koliko god, razumeš, ono. Ta tetovaža je trajala jedno 12 sati. Iz 2 dana. Znači, iz 2 dana, morao je da dođe i sutradan, a to je bilo planirano, znači, predvideo sam da će tetovaža biti dovoljna za jedan termin i to ono, što spektakularno. Odužila se na 12 sati ukupno, zbog čega? Zato što je gospodin, do 4. slike, zaboravio da mi kaže da je on imao ovu situaciju koju je pričao na tom plenu, da je on radio te silne lasere u to doba kad ko zna šta, kako je to bilo, razumeš, nerazrađeno još, nije to još bilo, mislim, ja ne znam u Srbiji da li i dalje postoji neki laser da kažeš ono da kao, baš radi, znači top buraz da vredi, idite tamo. U to doba, znači pre koliko, 15 godina, Da. gospodinu radi, vrate, laser, ko zna šta mu urade s kožom, da bi došao 10 godina kasnije, vrate, kod mene na tetovažu, mi radimo tetovažu, radim portret te Bogorodice, gde buraz postoje, naš ono portret, brate, imaš 4-5 tonova svojih koje koristiš od crnog do najbleđeg, kreneš, brate, da senčiš onu Bogorodicu, onim svetlim tonom, burazu bodem, drljam po koži, ništa, koji kurac je, ajde opet, brate, ja pokušam, senčim, bodem, ništa buraz, ne na koži buraz, kao da se ništa ne dešava, gledam mašinicu, okrećem, gledam, menjam iglu, stavljam drugu iglu, možda igla nije dobra, ne znam o čemu se radi, brate. Pokušam svetli ton, neće, ajde da probam tamniji ton, buraz, uz jedan srednji ton, buraz, ništa buraz, farba po koži, ništa, kao da je prazno, kao da nisam umočio, ništa se ne dešava, razumeš? Rekao, buraz, da li vidiš ti o čemu se radi? On se gleda ovako, ja kažem, gledaj ovo, gledaj šta se, ja već pizdim, prsavam, ne mogu da uradim tetovažu, brate. Prvi put mi se dešavaju takve stvari. Uzimam crnu, buraz, crnu. Znači, prvi ton, klot crna, nerazređeno ništa. Vrata mašinicu ovako, i ovako po portretu, po faci ovako. Brišem. Tu se pojavila gde koja bojica, brate, nešto. Ali kako je jebote ovo? Kako? Mislim, nije mi jasno jebote, nema logike. To je bilo pre 6 godina. Znači, ja sam tad imao neko 4-godišnje iskustvo, ili ti... No i tad si bio dobar. Ili ti je iskustvo, i buraz, pitaš se u čemu je greška, nisam ja video da tu postoji, da postoji šansa da je on imao neki problem pre toga, pa da ja, znaš, jednostavno, ne radi mi mašinica, brate, nisu mi dobre igle, ali menio sam iglu, podešavljam, ne znam o čemu se radi, da bi pajser, par mjeseci kasnije, meni se javlja, brate, na Messenger, čini mi se, brate, tad i kaže, burazeru, a ja sam njega odbijao, on je mene cimao, brate, posle određenog vremena da radimo dalje, nastavak, teo je dalje rukav ili šta već, razumeš, ja sam njega odbio, nije postojala šansa da se tetoviramo dalje, jer znam u šta me uvalio i ne želim više da radim s njim, buraz, sam se lepo proveo, nikako. I da pajser, brate, javlja se i kaže, burazer, otkrio sam u čemu je bio problem ono što smo imali kao sa Bogorodicom,
Rekao u čemu? I ispričam mi ovu priču da je Pajsa radio tetovažu sa 10 godina, da je išao na 15 lasera, razumijete, posjebali kožu, da ovo, da ono. I tako me ubedi, vrate, da je to jedino mesto na kome on u stvari će imati... Bezbola. A celo telo čisto. Čisto i da ima nade da kao radimo dalje. I boga mi, tetovirali smo se od tada dosta i tek ćemo se tetovirati. A kad smo kod toga, kaži ti meni, Burazeru, koliko otprilike imaš tetovaža na sebi? Pa, 2, 4, pa ne znam, nekih 300, tako nešto. Opet 300. 2, 4, 300. A kaži ti meni, Burazeru, da li ti planiraš i dalje se tetoviraš? Da li su predrasude koje ljudi imaju na ulici kad te vide u, ne znam, u domu zdravlja, u banci, gde god, da, pored svih tih predrasuda kad te ljudi gledaju zato što si šaran, zato što nisi, brate, po protokolu koji ljudi zamišljaju da kao svi trebamo biti. Da li pored svega toga želiš i dalje da se tetoviraš i koji su ti sljedeći planovi za tetovažu, brate? Naravno da želim i dalje da se tetoviram pored svih predrasuda. Što kažeš, tek smo počeli. Dokle god ima slobodnog mesta i slobodne kože, tetoviramo se. A što se tiče tih predrasuda, pa znaš kako ovdje u Srbiji uvek postoje, pogotovo u Srbiji postoje predrasude. Čim nisi u nekom šablonu, čim nisi onako kako piše u knjizi, odmah si ti drugačiji, odmah si upadljiv, odmah si ti ovakav, odmah si onakav. Dešavalo se 100 puta da ljudi na osnovu toga što mene vide, kažu gle ga ovaj ovakav, onakav i to sve i onda sednu sa mnom, porazgovaraju 5 minuta i onda kažu kao pa ti nisi uopšte onako kako smo mi mislili. To je ono što kažem, da ne treba nikog i nikada osuđivati na osnovu njegovog fizičkog izgleda, jer ne znaš ni njegovu priču, ni zašto on to radi, ni čime se bavi, a uostalom ni ne treba da te zanima čime se neko bavi, već kakav je on kao osoba. A to da li je neko istetoviran, to ne govori o njemu kakav je kao osoba. Tako da, to su neke predrasude koje postoje u Srbiji, postoji u svetu, ali je dosta manje. Svetu je na minimalcu, brate. Da. Znači, na primjer, u Americi znam tamo baš ih briga da li imaš istetoviranu facu, da li si se obukao u roze, žuto ili ostalo. A Srbija kao Srbija, mi smo uvek poslednji u svemu i on bit će za jedno ja mislim 50 godina, onda će da kažu kao pa što nismo mi ovo ranije. Tako uvek bude kod nas. Tako uvek, u svemu. Mi smo država koja još uvek koristi fiksni telefon, brate. Pa da. I onda kada budemo to izbacili i počeli se da koristimo, kao, zašto nismo i ranije radili, evo. Pitao si me za naredne ideje, projekte, pa evo baš s obzirom da je predsjednik uplatio sada 30 evra i da će u decembru platiti još 20, živio predsjednik, hvala mu, rešio sam da te pare uložim u sebe, da uložim, pa bit će još tu, ćemo još nešto da ocrtati, neku malo beskonačnost ili možda samo Bog može da mi sudi. Ali obavezno Za te pare koje si pomenuo ne možeš da uradiš samo Bog može mi sudi, možeš samo Bog. Ne, nego samo. Uradit ćemo samo. Ili samo Bog. Bog. Može. Uradiš Bog, to već ima. I ljudi kad te vidi Bog, brate, na tebi, tek onda ne bi... Skraćenicu SBMS, brate, bukvalno. Tek onda nikakve predrasude ne bi imali prema tebi više. Da. Tako da, to bi trebalo bude tvoja sledeća tetovaža. Eto, vidite kako se u live-u spontano dogodi nova ideja i dolazi se do novih inspiracija. Evo, uživo ste sada videli. Molim lepo, hvala ti, gospodine. Znači... A čekaj, hoću da ga pitam za sami kraj, ovako, pošto sad se približavamo kraju našeg razgovora sa dotičnim. Kad smo već kod predrasuda, da li mišljenje drugih ljudi uticalo na donošenje odluke dizajna koje ćeš da staviš? Naprimjer, kao razmišljaš da staviš lobanju
koje krvari, brate, iz očiju, ali kao, ovo društveno nije prihvaćeno. Da, ladno je. Evo da ništa. Ali na donošenje kao novih odluka za nove projekte, kao da li misliš da se vremenom tebi, da si postao kao fleksibilniji, kao da, ajde neću da idem toliko ekstremno, zbog, zašto društveno nije prihvaćeno, znaš. Ili si jednostavno rekao, fuck it, ja gledam svoje posla i ja gledam sebe i idemo dalje. Mogu ja? Ajde. Mogu ja? Ajde. Slušaj sad ovo. Vidi, nije on taj koji je donosio odluke o svemu tome. Dok je on donosio odluke, on je tetovirao, pomenuli smo Bogorodicu, ruže, na unutrašnjoj ruci ima goluba, ima sat. Evo ga i sat. Znaš šta bi išlo sledeće? Da nisam ja krenuo da ga napinjem i da utičem na njega da bude bad guy, razumeš, i da počnete da igra lobu. Da nije bilo mene, on bi sad, brat, imao i lava. Potpisujem, brat. Ne. Imao bi Ostrog, cara Dušana Silnog i ja nisam čovek, ja sam Vuk. Verovatno... I Vuka. I Vuk. Misliš telo Vuka i ljudska glava? To će da mi kažeš. Pa mislim da bi tebe istetovirao, da, tebe, sigurno. Prijatelju moji, hvala ti što si bio, i iskreno, jedno čeka da bude konvencija i da svi zajedno blejimo u jednoj prostoriji, a ne ovako. Što se tiče konvencije, ovo je ekipa koja, Bože zdravlja, će se naći na toj konvenciji i pošto je konvencija petak, subota, nedelja, a mi naše epizode držimo vikendom, znači to su bile ili subote ili nedelje, znači sve zavisi od toga kako se uklapamo i mi i taj gost planiran za tu nedelju. Pošto ćemo svi biti verovatno zauzeti poslom, petak, subota, nedelja, nećemo raditi epizodu live, ali ćemo pripremiti specijal koji će se zvati Tatu konvencija. Znači, za sve ljude koji se pitaju šta rade svi ti narkomani, razumeš, na tim tatu konvencijama, kako izgleda sve to, razumeš, tamo ovo ono, uradit ćemo jedan vlog, to sam naučio od ovog gospodina ovamo, on me je naučio tu reč, pošto je mlađa generacija pa barata s tim stručnim izrazima mladih. Ti si momak neki Beograđanin, a? Da. I tako da ćemo spremiti jedan vlog o tatu konvenciji, Bože zdravlja da se održi, razumeš, kojim ćemo približiti, brate, ljudima kako zapravo izgleda jedna tatu konvencija, tako da baš se radujem toj tatu. Samo još nešto za kraj, pošto je ova emisija, verujem, jako gledana, ići će i na YouTube i evo sad ostaće i snimak, da iskoristim ovu priliku u dobre svrhe kad već imam tih 5 minuta i želeo bih da pozovem ljude da pošalju SMS ili da uplate pare da Vanja pobedi. To je dete koje ima par meseci i u julu 2021. godine su saznali da boluje od jedne jako retke bolesti koje se zove spinalna mišićna atrofija i lečenje je jako skupo, treba oko $2,5 miliona. Za sad smo na nekih 1.700.000 i evo samo bih sad da pokažem broj žiro računa, SMS isto na koji može da se... Samo ću da okrenem sad kameru da pokažem, evo. Čekaj. To buraz. Čekaj, da. 1077, jel? 1077 na 3030. Evo. Ja sada kad završimo sa chatom, onda ću da ubacim par komada. A ovo prvi je žiro račun dinarski, a ovo drugi je žiro račun devizni i stvarno tako, tačno. Buraz, ovo je jako lepa stvar, brate, što radiš. Ovo je jako dobra stvar. Znači, ko će drugi ako neće da pomognemo jedan drugima. I ako onda da nam ovo postane sada redovno u našoj emisiji,
da ili na početku ili na kraju ubacimo jednog ili dvoje. Može. Znaš, ono, od 10 ljudi, 5 ljudi će poslati poruku i to znači, brate. To znači. Nažalost, imamo prilike u Srbiji da te dece koje je potrebna pomoć imamo manje, razumeš? Tako da, slažem se, hvala ti Andrija na ovome. Vidi se da sam napredovao kao čovek družeći se sa mnom i mnogo mi je sam imao... Eto još jedna predrasuda da se razbije, da mi smo tetovirani narkomani i to, evo, čisto da pokažemo i našu humanu stranu. Nije on samo lep, jebote. Bravo. Hvala vam na pozivu i nadam se da sam doprineo, da sam imao neki mali doprinos ovom projektu i ovoj velikoj emisiji koja se nadam da je tek počela da raste i da tek predstoje velike stvari. Tako da nije nedeljno popodne kod Leje Kiš, nedeljno popodne je kod vas, tako da... Yes, brate, do jaja. Ajde, brate, ako bude sve kako treba, vidimo se na konvenciji. Vidimo se. Hvala, čao. Ćao, mačak. Sad ne znam da li da pričamo o detalje, kako ćemo da pravimo tu posebnu epizodu o konvenciji. Ne. Ali, aha, dobro, onda ništa. Probili smo planiranih sat i po ponovo. Ja. Da bi odmah prešaltao, brate, na segment koji se zove Minja. Minjanox. Kaži, brother. Pa ti kaži, nabijem te, tebi sam dao, bre. Dobro. Segment koji se zove Moje tetovaže iz arhive. Segment se zove Nije mu bio dan, ali može i ovako drugačije. Ovo je alternativa kako ko voli. Dobro. Ko će... I u to ime, slušaj, u to ime ja bi prvi pokazao svoju tetovažu, ako naravno ponovno dozvoljavate. Ja ove nedelje pobeđujem sigurno. Znate ovako, slušaj, znate da ima dosta, nažalost, muškaraca koji tuku svoje žene i koji su, nažalost, pičkice, koji to rade, ali ima takođe jedan čovek koji je toliko, mislim, ne treba da se smijemo, ovo je glupo, ali ima jedan čovek koji toliko voli, koji toliko voli da bije svoju ženu, ima jedan čovek koji toliko voli da bije svoju ženu, da je on na sebi istetovirao nju prebijenu. Ali ovo uopšte nije ovo. Nije smešno uopšte, čekaj, ali... Ti si debil, ti si čovek debil i tu nema pomoći, razumeš? Znam, brat, ali ovo je... Meni je ovo smešno. Pričam u ime mojih kolega i u ime ovog podcasta, mi ne podržavamo nasilje nad ženama. Ne, naravno, ali ovo je presmešno. Znači... Ali ovo je ironija života. Da čovek je toliko volio da tuče svoju ženu, da istetovirao njenu, jao Bože. Ne, nećemo ovo više da gledamo. Meni, znači, muka mi je i smešno mi isto vreme, brate. Ali eto, to. Znači, sad sam srećen i tužan u isto vreme. A sad moje, kao, nije mu bio dan, tako nam se zove segment. Pa ja mislim da ovom gospodinu nije bio ni jedan dan. Što je gospodin odlučio na leđa da stavi ovog brekavca ili šta je? Kaže da je rak u horoskopu i hteo je raka preko celih leđa. Keba graba posle požara, brate. Molim vas, obratite pažnju i moram da kažem da sam ovo pozajmio od naših kolega iz Hrvatske koji imaju Instagram Punisher. A ti moram svaku tetovažu od njih uzimaš, brate. Ne bre, ovo mi je prvi put, koji ti kurac? Naži, prošli put si isto to uradio, nisi kreativan. Prošli put je bre pop sa onim kusom sa šestarom, šta već. Majde! A ovo je bilo previše dobro, matori, da bi se propustilo. Kidanje, brate, iskreno. Brate, iskreno jadam keba kraba, brate. Na svu sreću, brate, na leđima mu, ali gledaj ti ovo, brate, to je bilo žuljano, razumeš? Vidio.
Sunce ti poljubi. Pa da sam u kebab, ja bi ga prebio, brate. U stvari nisam u kebab, ali prebio bi ga. Ja imam problem. Ti danas imaš poseban fokus na majke nešto, brate. A dok sam pričao, mama mi je poslala poruku 1-3 puta na WhatsApp. Možda bi trebao da je nazovem. Kaos. Sad kad smo mi dali naše domaćine, kolega Aleksandre. Ajmo kolega, ajmo. Treba mi 10 sekundi, imam problem da je nađem, brate, ne znam šta se desilo. 10! 9! Čekaj, stani. Rešavam. Gledaj ovo, nisi verovao da je prava tetovaža, Popino. Nisi verovao da je prava ovo tetovaža, brate. Ovo je... Respekt za Čikaradeta. Ovo je tetovaža priceless. Gledaj ovo, brate. Čikarade je moj čale. Da. Ajde ti traži fotku, a Minja i ja ćemo pričati o tome. Gledaj ovo. Znači, vrate, Čikarade, znači, respekt za Čikaradeta, bukvalno. Lik je uradio tetovažu Čikarade, buraz, ja kad mi je pokazao, bukvalno nisam... A Minja? Brate, šta vidim. A Minja, ajde dok Pop traži kako zove tu fotku, ti u kratkim crtama da kažeš kako si došao do te tetovaže u Čikarade. Kako je došla? Pa znaš šta je fora? Neko večer bio sam se napio, mislim ne pijem, ali to je to, desilo se slučajno. I tu s drugaricom jednom sam pio, brate, i tetovirala mi je tu neke zebanci okolo, sad ću ti pokažem. Ima nešto, viš, tu neko srce, smajli i nešto tu vamo namo. I Čikarade mi reaguje na story, Popinov otac. I, brate, ja kažem, pazi sad, i uzimam mašinicu onako, brate, i bez boje, čak viš da izašla boja, negde nisam ni boju imao. Už sam i napisao Čikarade i šaljem mu sliku odmah, brate, i on kao, haha, koliko dobro. Koliki debil možda budeš, brate, da istetuviraš Čikarade na sebi, brate? Nije mu bio dan, eto on je stavio 2 fotke danas. Nije mi... Burazeru, tek čekaj sad konvenciju tek, da vidiš šta će da imam tek, brate. Tetovaža koju sam ja izdvojio za ovu nedelju više ne postoji, brate, to jest na ovom profilu. Kako ne postoji? Nisam je skinuo jer sam računao da ću na profilu, brate, da je pokažem sa profila, ali evo imam rezervnu, brate, opciju. Volio bi da upoznate, brate, jedno specifično biće koje može biti više bića, a to je ovo drago, milo jedno stvorenje. Pa to si prošle nedelje stavio. Ne. Znaš? To si isto pokazivao si već toga, brate, jesi? Jesi. Ne, to nije ta tetovaža, druže. Kako je? Moguće. To nije ta tetovaža, ovo je tetovaža jednog onako, kako bi ga nazvao, onako baš specifičnog modela kera. Kako biste nazvali ovo kera? Jel on to ima lobanju u njuški? Ima tigar na glavi, brate, to je tigar. Baš. Ne, zapravo ima govno na faci, brate. Vidi ovo, brate, gore na glavi, pogledaj kako mu je, komadići. Strašno. Jebote mu. Strašno, Lazaru, znači... Dobro, ali ja sam pobedio, iskreno, pobedio sam, brate. Nisi, Boraz. Ne. Ja ove nedelje nosim titulu kao najbolju. Ne, može, ja pobeđujem, brate. Ja pobeđujem. Uopšte, brate. Ne. Brate, obojica ste uzeli sliku od Punishera, toliko vas je mrzelo, brate, da tražite slike i sad ja nisam pobedio, brate. Kurvo je. Znači, obojica kaže, ovo nije bila najveća greška koju ovaj čovjek uradio u svom životu. A brate, pa makar bilo od 3 Punishera, jebote, ja kažem, ono što mogu da kažem, ja ne bi dao... Pobednik za ovu nedelju je ovaj čovjek, brate. Jer ono što sam pripremio za ovu nedelju nisam uspio da nađem i mnogo mi je krivo zbog toga, pokušat ću na neki način da ga iskopam za sljedeći put. A vi se dogovorite međusobno ko će da uzme titulu, brate, dana. Pričaj s raketom, Borazeru, pričaj s raketom, brate. Ja sam pobedio, brate. A onda ne ide pobjeda nikome, brate, za ovu nedelju, brate. Minja... Što, čekaj, ili će klon da pobedi ili neće niko, šta, ne razumijem. U stvari, znaš šta, ja ću biti veći čovjek,
prepuštam ti samo zato što si ime koleginog oca stavio na sebe. Samo zbog toga. Znači, Eto. Zaslužio sam druge nedelje pobeđujem za redom. Hvala. Ne mora nikakvi hvalospevi ne mora, ja znam koliko vredim. Tako da, eto, hvala puno. Dobro, I tako, eto. kad smo već kod odjave, pre nego što odemo, ne želimo da vam kažemo ovo, ali molim vas, pratite nas, zašto ćemo imati sledeće nedelje veoma posebnog gosta iznenađenja. Vidjet ćete ako nas budete pratili na našim profilima ili na profilu tog momka, ali verujte mi, želit ćete sledećeg vikenda da sedite kući i da nas pratite jako, zato što ono će možda biti jedno od najboljih koje ćemo da napravimo za sada. Ali to tvoj uslov, brate. Za sada definitivno, a meni je u planu, Buraz, da zovemo dosta tih nekih ljudi za koje su ljudi čuli, neću otkrivati unapred i zbog... Da, nemoj da obsudirati. Postoji opcija da neke stvari, razumeš, ne uspemo, brate, da se ne izjalove, što bi se reklo, nema potrebe ništa unapred. Imamo dogovor sa narednim gostom i ako se to bude ostvarilo, verujem da ćete biti baš svi i iznenađeni i oduševljeni i bit će epizoda jedna onako baš zanimljiva i humoristična, brate, što je onako i najveći... Toliko za danas, toliko za ovu nedelju i za ovu epizodu. Ajde, gospodine, izvolite. Molim vas, možemo da damo jedan mali aplauz za Popa što je izdržao celu epizodu da fura ide gas u svoje... Pobednik dan. Hvala vam što ste bili ove nedelje, drugari. Hvala, drugari. Vidimo se za vikend. Pozdrav. Vidimo se, čao. Ćao.